izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dobroveče, ja sam Rada Bjelić, počinju centralne vesti. Dan nakon upada kosovske policije u sve pošte na severu Kosova, premijer Srbije zabrinut za sudbinu Srba. Iz Prištine najava, sledeće bi mogle da budu zdravstvene i obrazovne institucije. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar predstavio tim od 8 lekara koji će se baviti posledicama po zdravlje ljudi u slučaju da dođe do kopanja litijuma. Blic televizije u Aleksincu i okolnim selima koji su u danima bez vode zbog kvara na magistralnom cevovodu. Od danas imaju tehničku vodu pijaća tek od sledeće nedelje. U Srbiji još sutra sunčano i toplo, temperature do 32 stepena. Od sledeće srede kreće novi toplotni talas. Srbija je u polufinalu olimpijskih igara. Košarkaši su nas obradovali pre nešto više od sat vremena. Pobedili su Australiju rezultatom 95-90. Veliki preokret i veliki podvig, s obzirom na to da su gubili čak 24 poena razlike. Međutim, pokazali su odlučnost, borbenost, želju i volju. Polufinale se igra u četvrtak. A sada prelazimo i na ostale vesti dana. Dan nakon upada kosovske policije u sve pošte na severu i protesta Srba zbog hapšenja za navodne ratne zločine na Kosovu je mirno. Premijer kaže da je veoma zabrinut i ponavlja da je cilj Aljbina Kurtija da isprovocira Srbiju da uđe u sukob i rat. Iz Brisela stiže poruka Prištini da preispita ovu odluku. Poznavaoci prilika pak upozoravaju Kurti će nastaviti sa jednostranim akcijama i hapšenjima Srba. U jednom danu kosovska policija zatvorila je preostalih 9 ekspozitura Pošte Srbije i na taj način, nakon ukidanja dinara i srpskih banaka, prekinula još jednu mogućnost tamošnjih Srba za normalan život. Premijer Srbije Miloš Vučević kaže da je veoma zabrinut za sudbinu Srba na Kosovu i da Aljbin Kurti sve radi sa jasnim ciljem. Kurti ovo radi i da očisti etnički, pročisti Kosovo od Srba i naravno proba da isprovocira Srbiju da uđemo u sukobe i ratove. Zabranio nam je hranu, zabranio nam je lekove, oduzeo nam je benzinske pumpe, oduzeo nam je deo elektroenergetskog sistema, napadao nam je domove zdravlja, ambulante. Aljbin Kurti. Sada nam je zaplenio poštu, prethodno je poštansku štedionicu. Ne dozvolja se isplaćaju plate i penzije. Pa šta je sledeće? Još samo škole i obdanište. Da bi i obrazovne i zdravstvene ustanove mogle da budu na udaru, najavio je dan nakon akcije zamenik komandira za region Sever Veto Neljšani. On kaže da je bezbednosna situacija ugrožena zbog paralelnih institucija na severu i da kosovska policija ne može ostati mirna sve dok one postoje. Ono što je takođe primetno kod Aljbina Kurtija, pored toga što želi da u potpunosti protera institucije države Srbije na Kosovu i Metohiji, da onemogući život srpskom narodu maksimalno, jeste da, kako oni kažu, u potpunosti integriše sever Kosova u lažnu državu Kosovo. I to ne može da uradi dok god funkcionišu srpske institucije, posebno na severu Kosova. On sada želi da iskoristi priliku, sada ima veliku priliku, zbog toga je blokirao dijaloge, u dijalogu ne može ništa da se rešava. Evropska unija i SAD su zatvaranje filijala pošte ocenile kao jednostrani i nekoordinisani korak koji krši dogovore postignute u okviru dijaloga. Sada vidimo više jednostranih koraka, više nekoordinisanih akcija. Ovo zapravo nije eskalacija, ovo dovodi do dalje eskalacije i mislim da bi to trebalo vrlo jasno da shvate oni koji donose ove odluke u Prištini. Očekujemo da preispitaju ovu odluku i pozabave se ovim pitanjem u okviru dijaloga i da izađu sa predlozima koji bi se bavili mogućim negativnim uticajem ove odluke na ljude na severu Kosova. O najnovijim dešavanjima na Kosovu predsednik Srbije razgovarao je sa ambasadorkom Nemačke u Srbiji Anke Konrad i istakao potrebu za reakciju međunarodne zajednice kako bi se osigurala bezbednost Srba.
Milena Prodanović, Blic televizija. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar predstavio je medicinski tim od 8 lekara iz različitih oblasti koji će se, kako je najavio, baviti posledicama po zdravlje ljudi u slučaju da dođe do kopanja litijuma. U timu su Verica Jovanović, direktorka Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, akademik Bela Balint, hematolog Sanja Milenković sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, pukovnik sa Vojno-medicinske akademije Aleksandar Aleksić, zatim Vladislav Vukomanović i Dragana Vujić iz Instituta za majku i dete, Igor Dragičević iz Zavoda za javno zdravlje Šabac i brigadni general Radivoj Anđelković iz Ministarstva odbrane. Ministar zdravlja je rekao da tim trenutno nema zadatak jer ne postoji zahtev za iskopavanjem litijuma i nema studije kako bi se to radilo. U Srbiji se obeležava Dan rudara u znak sećanja na veliki štrajk u Senjskom rudniku pre 120 godina, kada su se rudari prvi put organizovano suprotstavili zarad zaštite svojih prava. Ovim povodom u Boru i Majdanpeku je samostalni sindikat metalaca Srbije organizovao program, a premijer i resorna ministarka prisustvovali su u rudniku uglja Resavica, odnosno posetili su jamu Rembas. Ja verujem da Srbija duguje zahvalnost i obavezu prema 38.000 porodica naših rudara koji žive od svog posla. Mi da sprovodimo politiku koja će zabrane ovim ljudima da radi, da žive, nikada. Nećemo budemo deo toga. To nije politika u kojoj mi verujemo, to nije Srbija u kojoj mi verujemo. Mi verujemo da je rudarstvo razvojna šansa Srbije i verujem da su nam Bogom dane sve prirodni resursi i prirodne bogatstva koje imamo. I rude i minerale. Podizali smo našu industriju zahvaljujući rudarskom sektoru. To treba da nastavimo da radimo. Ulagaćemo u rudarstvo i u rudarski sektor. I to ćemo raditi, naravno, poštujući sva zakonske regulative i odredbe u našoj zemlji, ali i sve međunarodne standarde. Podizat ćemo standarde i kada i ekologija u pitanju, i bezbednost na radu, i zaštita životne sredine, i svi drugi mogući uslovi, odgovorno, posvećeno pristupamo razmatranju bilo kog istraživanja za rudnim i mineralnim resursima. U Višem sudu u Novom Sadu počelo je suđenje bivšem učeniku srednje škole 9. maj u Bačkoj Palanci M.B. osumnjičenom da je fizički napao i teško povredio profesora Slobodana Zorića. 16-godišnji mladić se tereti za napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti, a pritvor mu je određen odmah nakon incidenta. Suđenje je zatvoreno za javnost, a njegov advokat je rekao da je maloletnik priznao šta je uradio, ali da ne može da bude optužen za napad na službeno lice, jer to još zakonom nije regulisano. Više detalja od naše Tanje Komaric. Samo dan pred početak suđenja 16-godišnjem BM zbog napada na profesora došlo je do obrta. Njegov branilac Luka Labus podneo je krivičnu prijavu protiv napadnutog profesora Slobodana Zorića, zbog kako je naveo sumnje da je izvršio krivično delo zlostavljanje i mučenje sa krivičnim delom nasilničko ponašanje. Prema njegovim navodima odbrana je došla do dokaza i svedoka koji ukazuju da se učenik zapravo samo branio. Maloletnik je priznao da je počinio određene radnje, međutim to delo nije ono kako je kvalifikovano i ono je tendenciozno tako kvalifikovano kako bi bio osnov za pritvor i kako bi se maloletnik pritvorio jer je zaprećena kazna preko 10 godina. Podsećamo, u nedelji koja je bila posvećena sećanju na tragične događaje u Ribnikaru, iz Vojvodine je stigla vest o brutalnom nasilju. Bivši učenik tehničke škole u Bačkoj Palanci, BM, upao je 8. maja na prvi čas u poslepodnevnoj smeni i počeo da provocira profesora Slobodana Zorića, koji ga je zamolio da napusti učionicu. Pri izlasku učenik je fizički nasrnuo i pretukao profesora, nanevši mu teške telesne povrede. Pretrpeo je u ovoj školi za nas, u svojoj školi vrlo teške telesne povrede, frakture, lobanje, lica, hematome. Čovek ima 65 godina i pred penzijom je. Profesor je završio u bolnici, a policija je uhapsila 16-godišnjaka. Dan kasnije sve škole u Bačkoj Palanci obustavile su rad i organizovale štrajk upozorenja pod sloganom "Dokle više", tražeći hitnu zaštitu prosvetnih radnika.
već sledeće nedelje organizovan je i veliki protest u Beogradu, samo sa jednim zahtevom da se izmeni krivični zakonik i da se napad na nastavnika smatra krivičnim delom. Da sednemo i da definišemo obrasce ponašanja u školi, da to unesemo jasno u zakone, da kaznena politika bude precizna i da za nasilje prema zaposlenom u prosveti se krivično odgovara. Predlog prosvetnih radnika da se zakon promeni je prihvaćen. Javna rasprava planirano je da počne u septembru, a da do kraja godine zakon bude usvojen u parlamentu. Iako znaju da to neće u potpunosti rešiti problem nasilja, očekuju da će pre svega u školama nasilje biti svedeno na minimum. Tanja Komarica, Blic televizija. Muškarac koji je uhapšen zbog sumnje da je brutalno tukao, a potom pržio ruke i noge svom petogodišnjem pastorku, saslušan je pred drugim osnovnim javnim tužilaštvom u Beogradu, gde se je branio ćutanjem. Nakon saslušanja, tužilaštvo je predložilo pritvor koji je sud usvojio, dok je majka dečaka puštena na slobodu. Kuću na Čukareci gde se zločin desio obišla je naša Valentina Ilić. Dečje igračke razbacane po zapuštenom dvorištu. U naselju muk i tišina. To je ono što smo mogli da zateknemo ispred kuće u kojoj je, kako se sumnja, očuh zlostavljao svog petogodišnjeg pastorka. Za sam slučaj saznalo se tako što je ovu kuću posetio i njihov zajednički prijatelj, prijatelj očuha i majke deteta, koji je došao da namesti kablovsku. Kada se popeo za stepenice, video je kako očuh ledenom vodom kupio pa dete koje je u tom trenutku imalo modrice, čvoruge i opekotine. Zajednički prijatelj uspeo je da natera majku deteta da napusti ovu kuću i da ode kod svojih roditelja, a kada je otišla tamo sa svojim detetom, mogli su da primete povrede na njemu. Nakon toga pozvali su policiju. Osumnjičeni i majka dečaka zabavljali su se oko godinu dana kada se ona sa sinom iz prethodnog braka preselila kod njega. Dečak je bio u toliko lošem stanju da su svi bili zabrinuti da li će preživeti. Dečak se i dalje nalazi u bolnici. Osumnjičeni je nakon hapšenja bio smešten u psihijatrijsku ustanovu dr. Laza Lazarević. On je prema saznanjima tamo psihijatrijski veštačen, nakon čega je sproveden u drugo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu gde je saslušan. Majka dečaka je puštena iz pritvora u kom je bila zbog sumnje da nije ništa preduzela da zaštiti sina od pomahnitalog partnera. I ona je, kao i on, odlučila da ćuti pred tužiocem. Valentina Ilić, Blic televizija. Stanovnici Aleksinca i okolnih sela danima su bez vode zbog kvara na magistralnom cevovodu koji vodi do Bovanskog jezera. Danas im je stigla tehnička voda, ali na onu pijaću mogu da računaju tek od sledeće nedelje. U Aleksincu je bila i naša Branislava Jovanović i evo kako izgleda život bez vode na 30 stepeni. Da li se može bez vode? Voda nije ova sad pustili, nije dobra da piće. Sad je opet gasu da stavu nešto da bolje se pije. Kako ste ovih dana, šta je bilo? Ne pita, još se nisam okupao, sad ide da se okupam. Kako je bilo, šta, gotovo prošlo je. Imali smo bazin kući, inače bilo je teško, šta je znam. Tri dana smo bili u svakom slučaju bez vode. Nije lako, ali šta je? Srbi smo. Snalazimo. Znate vodu? Sad imamo tehničku, tako da je olakšano. Ima vode u prodavnicama. Neki kažu da su dizali cene, međutim vidim da je u ideji ok, pristojna cena. Tako da, bit će to ok. Hvala. Koliko se ovih dana prodavala voda ovde? Ja, pa baš puno. Baš puno. Stvarno, bile su, ne znam, po 3-4 palete smo prodavali u toku dana. Pa prodaja je išla uobičajeno, malo je povećena prodaja, samo s tim što smo imali probleme i veleprodaje nisu distribuirale dovoljnu količinu vode. Ali trudili smo se da izađemo u susret kupcima. Je se uopšte kupovalo povrće ovih dana? Mnogo slabo. Zbog vode niko ništa ne kupuje i ne radi. Šta ćemo? Sve stalo. U Aleksincu je i dalje na snazi vanredna situacija zbog nestabilnog snabdevanja vodom. Cisterne sa
pijaćom vodom dostupne su na nekoliko lokacija u gradu. Voda koja je u cevima i koja je od sinoć zapravo dostupna Aleksinčanima nije za piće, reč je o tehničkoj vodi. Očekuje se uskoro i normalizacija u svim ostalim delovima Aleksinca i okolnih sela. Gledajte, vanredna situacija je na snazi još uvek, uveli smo je iz onih drugih razloga, zato što ne možemo da zatvorimo vrtić, a tu imamo i proizvodnju hrane, pa smo se odlučili na vanrednu situaciju. Vodosnabdevanje zdravom pijaćom vodom je bilo kontinuirano i u prethodna tri dana, nastavit će se i u sledećih par dana dok se ne stabilizuje kompletna situacija i dok Institut za javno zdravlje ne da svoje mišljenje o kvalitetu vode. Čisto da bi to pojasnio, tri puta moraju da uzorkuju i da bude čista kvalitetna voda da bi oni dali svoju saglasnost. Branislava Jovanović, Blic televizija. A u nastavku gledamo i ove priče. Dramatično na Crnogorskom primorju, veliki požar u okolini Petrovca na moru, ugroženi ljudi i imovina. Srbija uskoro planira da lansira prvi satelit u svemir. Kako će izgledati, šta će snimati i koliko će biti u kosmosu? Za Blic televiziju otkriva autor projekta Milan Stojanović. Dramatična situacija u Crnoj Gori u Reževićima kod Petrovca na moru. Veliki požar buknuo je u tom području, a vatra je stigla i do kuća. Ugroženi su ljudski životi i imovina. Plamen je toliko visok da se vatra vidi iz okolnih mesta. Bilo je, Boga mi, mnogo vatre, mnogo dima, svega, ali su ljudi gasili. Bile su cisterne tu, momci razlačili crijeva, ulazili gore, vrlo je opasno bilo i gadno. Tim ljudima svaka čas, vatrogascima, treba ih nagraditi. Juče ujutru smo primetili prve oblake dima iza Paštrenske gore ili Paštrenska gora, ne znam kako se zove, pošto sam ja tu turista. I onda se je spustao plamen od ozgo skroz do prvih kuća tamo, do sela, i onda noća se počelo spuštati ovde prema Drobnićima. Požar je došao do kuća velikom brzinom. Uz pomoć kolega iz Kotora, Cetinja, Bara, Ulcinja smo uspjeli da odbranimo kuće, objekte, benzinsku pumpu. Sada je trenutno situacija pod kontrolom stavljena. Gasimo, to bi bilo to. Je li ima nešto da se napravila velika šteta i sve ostalo? Pa osim ako je koja maslina izgorela, to je najveća šteta. Inače, što se tiče imovine objekata, nema nikakvih šteta. Srbija 2025, Odiseja u svemiru. Možda vas ovaj naslov podsjeća na planetarni filmski hit Stanleya Kubricka, ali osim naslova, malo šta će biti slično u ove dve verzije. Režiser naše Odiseje je Milan Stojanović, producent je Astronomska observatorija. Glavna uloga u našoj verziji prepuštena je satelitu Mozaik, a i trajanje našeg projekta je znatno duže od Kubrickovog. Planirano je da traje gotovo dve godine. Šta će biti ciljevi misije, naš Nikola Tucović pitao je rukovodioca projekta Milana Stojanovića. Nalazim se u Astronomskoj observatoriji u Beogradu. Vest da Srbija šalje svoj prvi satelit u svemir uskoro odjeknula je u javnosti. Na ovom mestu ja mogu da dobijem najbolji odgovor na pitanje šta to znači nama, običnim građanima. Odgovore ću dobiti od rukovodioca projekta, doktora Milana Stojanovića. Prvo, gospodine Stojanoviću, da vam se zahvalim što pričate za televiziju Blic. Ono što mene zanima, šta običan građanin može da dobije od ovog vašeg, da kažemo, projekta? Dobar dan. Hvala što ste došli u posetu Astronomskoj observatoriji. Pa dakle, ja sam poneo jednu maketu
Ovo je satelit koji planiramo da lansiramo u razmer 1 prema 1. Dakle, on će zaista biti toliki kada ga budemo napravili. I naravno, najveći cilj naš u ovom projektu je da ovladamo tehnologijama koje su potrebne za lansiranje satelita. Na ovoj maketi. Ovde se može vidjeti jedna komponenta ovako malo manjih ovih razmera. Ovde je obeležena plavom bojom. To je komponenta koja se zove spektrometar i on će snimati sunce. Primarni cilj je snimanje i posmatranje, prikupljanje podataka sa sunce. Osim toga, ovde se može vidjeti ova crna komponenta na maketi. To je jedna mala kamerica koja će posmatrati planetu Zemlje. Kada imate svoj satelit, vi onda dobijate podatke svaki put kada ovaj satelit preleti iznad naše Zemlje, a to bi trebalo da bude jedan put dnevno. Da li ovaj projekat, da kažemo, produkt domaćih institucija ili imate neku pomoć sa strane? Svakako ovo je projekat domaće saradnje. Znači, prvo zamisao za ovaj satelit je potekla sa astronomske observatorije i od kolega sa matematičkog fakulteta. Da bi ovako nešto moglo da se napravi i ako hoćemo da to bude naš proizvod, a ne da kupimo ovo negde sa neke police, potrebni su nam inženjeri. I u tom cilju mi smo angažovali ljude sa elektrotehničkog fakulteta, sa mašinskog fakulteta i ove koje sam već pomenuo, znači sa Instituta Mihajlo Pupin. Da li to znači da vi radite na nekoj popularizaciji astronomije kao nauke, odnosno pretpostavljam da to može da ima jedan od takvih efekata? Tako je. Mi svakako hoćemo da se priključimo zemljama koje već imaju neki kosmički program. I to se obično kreće sa nekim manjim misijama. Šta vi očekujete kao stručnjaci od tih informacija koje budete dobijali sa satelita? Jedan od glavnih razloga zašto bi neko želeo da ima svoje podatke posmatranja Zemlje iz satelita jesu, na primer, vremenske nepogode kao što su poplave, šumski požari i tako dalje. Sve to može lepo da se posmatra iz satelita, da se spreči koliko je to moguće da se lokalizuje i tako dalje. Tako da ima tu jako puno nekih bitnih aspekta koji će moći da se ostvare ako mi ovladamo tim tehnologijama. Hvala vam, gospodine Stojanoviću, što ste pričali za Blic televiziju. Evo, to su, da kažemo, dobili smo odgovore zašto je značajan satelit, odnosno zašto je značajno to što ćemo poslati uskoro naš satelit u svemir. Ono što željno svi iščekujemo su informacije koje ćemo dobiti i to je sve za ovo uključenje iz astronomske observatorije. A sada je na redu prognoza vremena. U najkraćem još sutra prijatno toplo, a od četvrtka kreće toplotni talas. Evo i detalje. U Beogradu večeras do 24 stepena, sutra sunčano i veoma toplo. Duvaće slab istočni vetar, minimalna temperatura 18 stepeni, maksimalna dnevna 32. U ostatku naše zemlje sutra jutro vedro i sveže u dolinama i kotlinama sa maglom. Tokom dana će biti sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 10 do 18, maksimalna dnevna od 30 do 33 stepena. Toliko u ovom izdanju vesti i hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Blic televizije. Ja vam želim prijatno večer.